Da li si odabrala outfit za Red Bull Sound Clash? Outfit sam već imala u glavi pre nego što sam potpisala ugovor. Zato što sam ja vizualni tip i Vlada koji radi sa mnom zajedno na projektu i ja smo to već u 3 dana znali šta ću ja nositi. Tako da ja uveliko imam sve outfite i imam i višak. Tvoje omiljeno jelo? Ja prosto nemam jelo koje ne volim da jedem, tako da ako moram da izdvojim, neka to budu punjene paprike. Najotkačenije u karijeri? Pa kada je muzika u pitanju, ja sam i tekako ozbiljan izvođač. Kod mene nema to igrala se, šalila ili bilo mi ludo ili nije. Ali recimo da neki, ajde tako da kažem, u muzičkom smislu, pesma koju ja nisam nekako osetila i mislila sam da ja to ne mogu i da to nije za mene, je pesma Evo, evo, koja je i tekako sada kada gledam na taj neki period ostavila onako jedan pomak muzički u mojoj karijeri. To je bilo nešto drugačije što se od mene tada nije očekivalo. Ali svakako da kroz moju karijeru ima toliko pesama koje su nekako obeležile neke periode da prosto ne bih sada to mogla na taj način i tako da izdvajam, ali svakako da taj neki pomak koji je bio drugačiji, da kažem možda malo, iako ja ne volim da se prilagođavam muzički, ali eto, recimo da je to bio iskorak ka nekom prilagođavanju, je svakako bila pesma Ti i ja smo pari, evo, evo.